Poštovani čitaoci, odnosno slušaoci naših tema, danas 11. septembra 2020. u Beogradu je održana izborna skupština Saveza slepih Srbije. A šta se tamo u nedemokratskom duhu dešavalo, bitne detalje prenese nam Nevena Jovanović. Smatram da ovo treba da ode u etar kao potvrda pravovremenom ili blagovremenom i istinitom informisanju kada je u pitanju život i prava slepih Srbije. Nevena, pre svega želim da te pozdravim i da ti se zahvalim što si ostala dosledan i veran saradnik liste naših tema. Zamolio bih te da bez mojih brojnih pitanja izneseš najbitnije pikanterije sa održane Skupštine Saveza slepih Srbije, jer ono o čemu ćeš verovatno govoriti, naši čitalci neće imati prilike pročitati u našim glasilima. Ja sam ovoga puta opet, eto, rekla sam da zaista što se Saveza tiče, da je to završena priča za mene, ali sam se potrudila. Moram da vam kažem da se danas dogodila teška hajdučija na Skupštini Saveza slepih Srbije, a ja sam, verujte, za samo sat vremena nakon Skupštine dobila CD sa snimljenom Skupštinom i moram da zahvalim jednom rođaku, nekoga koji je prisustvovao tamo na toj Skupštini, koji je smatrao da ja to treba da dobijem, iako tu osobu čak i ne poznajem. Nikada je nisam videla, ali eto, taj neko je čuo za tu neku Nevenu, pa mi je to prosledio. I nekako je ta moja odgovornost i obaveza bila da se spremim da obavestim slušalce, čitaoce o svemu onome što se dogodilo, što nigde ne mogu pročitati. A verujte mi, sve ono što je protivzakonito, nedemokratski, da kažem u duhu nedemokratskih uslova, upravo se dogodilo baš na ovoj skupštini. Kao što sam rekla, danas je održana ta famozna izborna skupština da bi se verifikovao šesti mandat predsjednika Saveza slepih Srbije Milana Stošića. Zaista, to je bilo nešto što je nonsens, sramota i za slepe ljude, i za slepoću. Ovom skupštinom smo, da kažem, obrukali i sve naše profesore koji su nam ulivali poverenje, davali snagu da kroz život krčimo uzdignute glave. Zaista, na neki način, ovog današnjeg dana sve se srozalo, kad je reč o slepim ljudima koji su članovi Saveza slepih. Dakle, na toj skupštini, kada se taj CD stavi, prvo što se čuje, ona počinje tako što se galami, što se urla, nije pročitan dnevni red, zaista vi uopšte ne možete da steknete utisak da je reč o nečemu što je ozbiljno pripremano. Skupština je protekla u jednom odvratnom nasilničkom duhu i ja se nadam da svi oni koji su prisustvovali, a koji dele sa mnom mišljenje, da posle ovoga ni slučajno neće ostati ravnodušni. Prvo moram da kažem da se na Skupštini desilo toliko kršenja tih pravila, statutarnih kršenja, nepoštovanje ničega, ni ljudskog dostojanstva, apsolutno ničega. Skupštinu je vodio veoma nepristojno gost, inače prijatelj Milana Stošića, Petar Ranković, i vi kad uzmete taj CD čujete kroz čitav onaj snimak, a moram kažem, ja nisam uspela baš sve da preslušam jer je ono ogavno, čujete, ajde sad dosta, kraj, idemo, glasamo, tišina i tako dalje, otprilike onako kako on to ume, njemu je to neko dozvolio. Prvo što upada u uho je bezobrazluk koji je Milan, da kažem, istakao na samoj skupštini, a to je da je nakon 15 minuta, pošto se završilo glasanje, izrekao jednu neverovatnu stvar. Rekao je, evo upravo mi čestitaju ministar Đorđević i Biljana Barošević na pobjedi. Zaista, postavlja se pitanje, i nas desetak će zaista javno da postavi ovo pitanje, od kada se to ministarstvo do te mere meša u unutrašnje stvari Saveza slepih Srbije
I od kada ministarstvo postiče te pobede i organizuje ta glasanja i tako dalje, i da tako precizno pronađe vreme kad treba da čestita baš nakon samog glasanja. Kako je neko iz ministarstva znao? Drugo, da li je ministar Đorđević, postavlja se pitanje i treba ga pitati, a ja sticajem okolnosti mogu doći do svačijeg broja telefona, to treba Milan Stošić da zna, treba pitati ministra Đorđevića zar on nije imao pametnija posla nego da Stošiću, bezobraznom čoveku, nevaspitanom, da on njemu čestita nekakvu pobedu. Da li možda Biljana Barošević također nije imala pametnije posla? Ta skupština posle ovog, da kažem, ekscesa i skandala, ovo je prosto neprimereno, jednostavno je tekla u tom odvratnom maniru. Prvo moram da vam kažem da je neko koje je trebalo da mu bude protiv kandidat, to je bio Nikola Đorđević, on nije stekao te uslove i recimo da sam ja veoma konkretno i direktno i vrlo jasno kritikovala Nikolu, koga sam lično predložila za protiv kandidata, i moram da kažem da pored svega što me razočarao, pored svih njegovih loših poteza, danas se dogodilo nešto neverovatno. Nikola, pošto po njihovim tim pravilima ili nepravilima, nije uspeo da osvoji ni dovoljan broj delegata, a niti ga je podržalo dovoljan broj organizacija da bi on imao pravo da se kandiduje, recimo da je sve to tako, doživeo je da na nasilnički način bude stavljen kao predlog za nekoga ko će ući u upravni odbor Saveza slepih Srbije. Moram da kažem da se Nikola tokom proteklog vremena, i postoji jedan dopis koji imam poslao, koji je malo bio nakaradan, ja sam se smela tom dopisu, ali je Nikola to napisao, rekao je, poštovani, ko je mene predložio uopšte za upravni odbor? Nikola čak ni nije dao izjavu kad je reč o tom predlogu za upravni odbor, nije se izjasnio. Ono što je zanimljivo, ja imam dokaz o tome da je neko ko sebe naziva pravnikom određenim ljudima rekao ovako, na pitanje, dobro, zašto Nikola, kako može Nikola da bude na tom spisku ljudi koje predlažete za upravni odbor, rečeno je ovako, neka ga pusti ga, nemoj da praviš probleme, jeste, nije to baš kako bi trebalo po statutu, ali ajde da mu damo šansu da doživi još jedan poraz. Ljudi, oni su njemu nasilno dali šansu da oni njemu nameste još jedan poraz. Inače moram da kažem da je Nikola izašao, naravno nije ostao do kraja, izašao je sa same skupštine. Po mom mišljenju to je malo neiskusno, Nikola se tu nije dobro snašao, naravno nije trebalo da izađe, trebalo je tu da se ostane do kraja. Zatim izašao Dejan Tomić, jer se kroz skupštinu uglavnom raspravljalo o tome da je on imao nanogicu, da je zatvoreni, kakav je on, o nekim njegovim najprivatnijim stvarima koje se uopšte ne tiču izbornih pravila. Veze nemaju sa skupštinom. A postavlja se pitanje kako to da niti Milan Stošić, niti Jelena Stojanović se nisu suprotstavljali ranije kada je Dejan uopšte ulazio u Savez slepih Srbije i u tu priču da bude na čelu svog grada Čačka u svojoj organizaciji, dakle na čelu te organizacije, kako to da im tada nije smetalo to što je Dejan imao te neke neprilike, nanogice, šta li već, ja u to neću da ulazim, ništa od toga nisam sama proverila. Dakle, tada im nije smetalo. Dakle, ovo je bila stvar da bi se Dejan uhvatio na krivini i tu je počela preprika, oni su njega do te mere iziritirali, čovjek je izašao. Zanimljivo je koliko je Milan loš čovek, moram da vam kažem, i dozvolite mi, to se zove ljigav čovek. Do te mere je ljigav da on sve vreme te prepirke dok je koja je trajala sa Dejanom, dao je palicu nekako magistru prava, magistre prava, sram te bilo. To ti kaže jedna, eto, neškolovana Nevena, sram te bilo i ti si vodio tu raspravu, kada je taj Dejan izašao, pošto je onako krupan, robustan čovek, a brate mili, nije, možda je nezgodno da mu se stane na žulj. Onda je tek Milan Stošić rekao, onako jadno, znate, ja nisam hteo da se mešam, nisam hteo ja da upadam tu raspravu, ali samo da vam kažem, taj Dejan, oni su, ja znam da su to velika đubrad i tako dalje.
To se govori o kakvoj kukavici je reč, o kakvom ljigavcu je reč. Sljedeća loša stvar koja se dogodila, sljedeći prekršaj, sljedeći nonsens, neka me demantuju ako mogu, a ne mogu, jer se sve to čuje, ja ću podeliti taj CD. Sljedeća stvar koja se dogodila, oni su u tom Čačku, pošto je Čačak predložio dva delegata, a naravno po pravilima je trebalo da imaju samo jednog po broju članova, jer navodno, eto, oni su 31.12. te godine prijavili, ne znam, ministarstvu da imaju toliko članova i to je jedino pravilo, pa su posle nešto menjali da imaju veći broj, dakle pripada im mogućnost da imaju samo jednog delegata. Šta se dogodilo? Pošto su oni predložili dva delegata, umesto da se kaže, lepo, gospodo iz Čačka, vi sada, dok ne odredite ko će biti vaš delegat, mi ne možemo priznati na ovakav način nijednog vašeg delegata, vi za sada delegate nemate, kada budete odlučili ko će vam biti, ko je to ko će biti taj jedan, e onda možemo da prihvatimo. Šta su oni uradili? Oni su odmah, bez ikakvog prava, sami odredili ko će da bude taj delegat, a ko taj delegat neće da bude. Složit ćete se da to nije normalno. Sljedeća stvar koja se dogodila, jer tu su se dogodile zaista ogromne budalaštine. Inače, moram da kažem, postoji čovjek koga ja ne poznajem, zove se Đoko Raković. On je bio zvezda te skupštine, ali u pravom smislu jedina svetla tačka te skupštine. Zašto? Postoje dva mesta koja bih ja istakla. Prvo, Đoko Raković je Jeleni podvukao, pošto je ona odabrana da bude sekretar naredno vreme dok se Branka ne vrati ili šta li će već da bude, a inače ne zaboravite, Jelena je već jednom bila sekretar. Pa šta je pokazala? Evo ja se sad pitam, nema veze, nek sam ja najgora na svetu, ne znam šta je pokazala. Svi drugi znaju šta je pokazala. Dakle, ona je izabrana za sekretara, onda je Rako Đoković otprilike, ja ću da probam da otprilike, kaže šta je on rekao, rekao je, dobro, Jelena, zašto ti, pošto imaš već jedno radno mesto, ovo su dva, zašto ne dopustiš da neki drugi pravnik tu dođe, neko ko nema posla, mislim, na što ti to liči? Otprilike, na adekvatan način joj je zamerio krajnje, taj drčan odnos, taj pohlepan odnos. Jelena, ja ne znam šta da kažem, znate, nekako se stvarno misle da je ona tu neko ko se izdvaja, ali ovo je... Pazite, Viktor radi po ugovoru o delu. Posao mu visi o koncu, a ona menja poslove, ona zbrzava svoj posao da bi u nekom udruženju bila sekretar za 90 i 100 hiljada plate. Ljudi to sve slepi dopuštaju. Slepi su do te mere pljunuli na sebe da ja nemam prosto reći. Sljedeća stvar koju je gospodin Đoka Raković podvukao, me nasmejala. To te govori da je ta skupština bila teška hajdučija. A Đoka Raković je rekao ovako, pa ljudi, šta vi pričate, vi brojite te glasove i šta kao to sve dobro radite, skupljate papirića, a skupljali su se glasovi za gospodina Savu sa Palilule. Kaže, šta vi kažete da ste njemu izbrali glasove, evo ja čekam od kad... Vi taj papirić od mene uopšte niste uzeli, papirić mi je u ruci, a ja sam glasao za Savu. Ko zna koliko je takvih papirića još ostalo neizbrojanih, ko zna kako vi to brojite. To govori zaista do koje mere to bio jedan cirkus, jedan javašluk, jedna svinjarija, teška svinjarija, jedna bruka, jedno srozavanje, jedno fuj, veliko fuj. Ono što ja dalje vama želim da kažem, je kršenje i drugih pravila, eto, recimo, Jelena je i sekretar u Savezu slepih, onda je izabrana kao član statutarne komisije, što po statutu apsolutno ne može, jer je već zaposlena, onda je i član radnog tela. Ono što je također zanimljivo, što želim da vam naglasim, tokom predizborne kampanje, koja je bila takva kakva jeste, gde se pripremalo kako će Nikola da doživi još jedan poraz.
Dešavale su se takođe grozne stvari. Jedna od groznih stvari je javašluk u Pančevu, nepoštovanje prava članova. Na Pančevačkoj skupštini odlučeno je da Nikola bude njihov predlog za kandidata predsjednika Saveza slepih Srbije. Jesam dobro rekla, jesam. Međutim, šta se dogodilo? Nikola nije bio predlog danas na skupštini, jer delegati su svojevoljno doneli odluku, inače čudni delegati, gospođa Jeli R., gospođa Omiljena, koju inače odlično vidi, moram da vam kažem, pa ona vodi određene ljude, pa je onda tu i dobrodošla, za nju se sve čini, ona je ušla kao član upravnog odbora. Ne bih da joj pominjem ime, zna se iz Pančeva, muka mi je, ne želim da joj ime pominjem, zato što stvarno mi se grozi od svih tih ljudi. Ona je inače rekla, u redu, vi ste glasali, ali mi to ne priznajemo, pošto Nikola i onako nema šanse, nema dovoljan broj delegata, mi ćemo glasati za Stošić. Međutim, o čemu je reč? Nikola, da su ovi iz Pančeva glasali onako kako su članovi tražili i kakva je bila volja članova, Nikola bi imao dovoljan broj delegata. Dakle, što želim da kažem, ja ovde nisam neko ko brani Nikolu. Mene duša boli, Nikola je pravio stravične, strahovite greške. Strahovite greške. Međutim, posle svega ovoga, ja sam stvarno spremna da i da mu savjetujem, da sedne sa Savom, da se pomiri sa Palilulom, da nešto naprave. Ovo je kraj. Oni moraju da reaguju. Da se vrlo konkretno postavi pitanje ministarstvu, da li je sve ovo tačno, da je ministarstvo čestitalo. Također je Milan Stošić, tek tu imam dokaz gde je izjavio, i možda je to čak i snimljeno, ne bih da odajem, gde je rekao ovako: jao, stvarno, ja ne mogu nikom ništa sada, eto, da učinim sve što sam obećao, imam velike pritiske, ministarstvo me strašno pritiska, vrše pritisak na mene, traže od mene određene stvari da uradim, pa da se stvarno proveri šta je to ministarstvo po pitanju unutrašnjih stvari jedne humanitarne organizacije tražilo od Milana Stošića da on to uradi. Znači, javno mora da se reaguje da bi se javno odgovorilo. Ovoga puta, pošto meni inače smatraju i za budalu, i za rasturačicu brakova, i ne znam šta su mi više pronašli, ne bi li me sapleli, a ne mogu mi ništa, ovoga puta ću iskoristiti jednu mogućnost, a to je da sam išla u školu sa Aleksandrom Vučićem, te ću se pozvati na neke ljude. Pokušat ću da dođem do nekih ljudi koji su se za vreme bombardovanja 99. krili u mom stanu, znači da ne bi nastradali, i Milan Stošić zaboravlja da ja možda imam još neke adute u rukavu. Ovo je prevršilo svaku meru. Da se vidi zaista ko je tu od njega šta tražio, naročito iz ministarstva. Također bih želela da naglasim da je na ovom cirkusu i ovoj svinjariji bio prisutan i gospodin koji je izabran za predsjednika SS Vojvodine, Velibor Pilić. Sve je ovo čuo. Ako nije tačno, evo gospodin neka me demantuje i neka kaže da ja nisam u pravu. On je prisustvovao također na ovoj svinjariji. E sad se postavlja pitanje. Velibor je u startu same priče, kada on treba da stupi na čelo Vojvodine, gde je rekao da on neće biti samo predsjednik Saveza slepih Vojvodine, nego će se truditi da na neki način ima uticaja i u samoj Srbiji, da jednostavno tu svoju priču malo proširi, jer Vojvodina pripada Srbiji. Ja to nisam baš skroz razumela što je on teo da kaže, ali nema veze, ako je to već rekao. Kako će da objasni to da će morati da sarađuje sa ovakvom bitangom? Dragi Pero, vama se možda neće dopasti ovaj termin bitanga, ali u ovoj situaciji čovek ovaj se ne može ni jednom drugom rečju nazvati nego bitanga. To je bitanga. Urušene su sve situacije, znači urušena su sva pravila, sve ono što je stvarano godinama je isprljano.
biblioteka je pretvorena u jedan opšti cirkus. Katastrofa je, pogledajte kako se samo čita trenutno u tom studiju koji se napravio. Ko tu sve dolazi? Nema ni kriterijuma. Biblioteka nije javna ustanova. Znači sve je urušeno, sve što je moglo da se unakazi, unakazilo se. Također što je zanimljivo ovde, kada meni pridikuju ljudi, kad kažu, dobro Nevena, šta te briga? E pa Nevena, šta te briga? Pa svi se vi povucite, svi se sklonite, a sad je dušu dalo posle svega ovoga za javašluk, za krađu, za pljačku, za lopovluk, bez kontrole. Ljudi, u pitanju su kirije, u pitanju su zgrade, u pitanju je sve i svašta, u pitanju su projekti, finansiranja razna, a vi svi lepo dižite ruke, a gospoda Stošić, Aleksa i možda će još neko da im se pridruži, se lepo bogate. Dakle, ja sam zapazila, moram da se sada fokusiram na govor gospodina iz SSV, predsednika Saveza slepih Vojvodine, gde je rekao ovako, otprilike, parafraziraću, meni je između ostalog i čast što sam izabran za predsednika Saveza slepih Vojvodine, u redu, mislim, lepo, i on je to verovatno, da bi ostao kulturan, to rekao, ne verujem, mislim, šta tu sad može da bude čast, ipak je to jedna nevladina organizacija, mislim, čast je to što je neko na čelu, recimo, pokreta Levijatan koji ima 300.000 članova i tako, koji štiti životinja, a ovo, mislim, na čast, da bude čast na čelu cirkusa, to. Tako da mu ne bi bilo u koži, međutim, rekao je još nešto. Rekao je, znate, pošto je stanje teško, sada je nezahvalno i veoma teško biti na čelu bilo koje invalidske organizacije. E sad ja vas pitam, da li je to toliko teško, pa se onda Milan Stošić krvnički, grčevito i sve snage bori da već šesti mandat, pošto je to toliko teško, bude na čelu Saveza slepih Srbije, ili bi moglo da se kaže da to može da bude čak i isplativo kada si na čelu nekih organizacija. Mislim da je tu definitivno gospodin Pilić napravio grešku, teško je na čelu Saveza slepih Vojvodine gde nema ni dinara. Ali u ovom slučaju gde je Stošić, slušajte, mučno je jer njegovi pristupi onome što radi i pristupi slepim ljudima, slepoći uopšte, mogu da budu samo teškoće i teret za nas. Njemu nije teško, njemu je lepo, jer da mu je teško, verujte, niko ne bi mogao da ga natera da ono ostane na čelu Saveza slepih Srbije. Što se drugih nepravilnosti tiče, moram da kažem da, dakle, razočarana sam u to da oni Nikolini, oni, kako se kažu, juhači, oni što predsjedniče, bravo, do pobede, juju, haha i ostalo, nisu se čuli kakvi, nisu ni reč progovorili da eventualno skrenu na kršenje nekih pravila, nego su, uglavnom su napustili, to je dosta loše, to se ne radi tako, zato što se tu tako ne štite prava slepih ljudi. Dakle, to je dosta loše, ali to je jednostavno neznanje, neiskustvo, velika šteta. Ono što također želim da kažem, šteta je što Nikola nije malo bolje iskoristio ovu šansu. Zašto? Zato što je potrošena ogromna energija za ove 3-4 godine. Evo ja ću vam reći samo jedan detalj. Avram Sretko, koji sticajem okolnosti životnih, dobrih, loših, ne bih u to da ulazim, koristi samo jednu jedinu ruku, kucka sa njom, piše i tako dalje, njegovu levicu, njemu nikad nije bilo teško, on je silne CD-ove, te materijale preslušavao, pisao tekstove, izvlačio podatke, zašto? Da bismo se obaveštavali gde je brljotina, gde je lopovluk, gde su napravljene greške, gde se rade manifetluci, i to je sve bačeno u vodu. To je velika greota. Ja pozivam grad Beograd da ovoga puta zaista ne posustane, jer prilično je već sve narušeno. Prilično je Stošić
Iako je nasilnički sve ovo urađeno, što ja opet kažem, svako ko je častan će potvrditi ovo što ja govorim. Znači, grad ne bi trebalo da posustane i trebalo bi zaista Stošića, što se tiče svega ovoga, još više urušiti, s tim što ja razumem, Nikola će sada biti u jednoj teškoj situaciji, možemo se nametnuti Kirija, pošto to nije prostor gradske organizacije, ali uz malo pameti može se doći i do prostora. Ljudi, iz ovakvog saveza grad Beograd ili treba da istupi ili nešto treba da uradi. Ili zaista da se pristupi nekom organizovanom izlasku, pogotovo je sad korona, da vam nešto kažem, veoma je nezgodna, ali je nama dogorelo do nokata. Trebalo bi zaista, ja sam čula da će biti tu nekih čak i gladovanja, ovo ne bi trebalo da prođe tek onako. Dakle, govorili smo o svim tim prekršajima u samoj skupštini, njih je bilo previše. Ja mislim da je ovo za sada dovoljno tek da se zna, jer ovo što sam ja vama rekla, vi nećete pročitati ni u jednom glasilu. Inače, što se upravnog odbora tiče, Nikola je poražen, iako nije ni hteo da ulazi u upravni odbor. U upravni odbor su ušli skoro svi isti ljudi, jedina novost je to ta, jeli, iz Pančeva. I još nešto moram da kažem. Ja iz Pančeva poznajem osobu koja se zove Sabovljev Jasmina, to je moja dobra drugarica, ja sam je poštovala. Ona je u tom upravnom odboru, ja je pozivam da ona, ako želi da ostane častan čovek, kao što se predstavlja, da što pre izađe iz takvog upravnog odbora, jer sam je pitala, Jasmina, da li je neko tebe pitao i da li vas je neko obavestio o tome da pored toga što ste vi glasali za Nikolu, to neće biti ispoštovano. Ona meni govorila stalo, znaš, ali ja, mene to ne zanima, da mene to... Poštovana Jasmina, ja želim da kažem, ako si glasala za Nikolu, a ostaneš u tom upravnom odboru, a niko te nije pitao, onda zaista treba da se zapitaš koliko ti stvarno vrediš. Jer si moja drugarica, evo pozivam svoje prijatelje. Znači, to je neko koga možda najviše volimo, ljudi slepi koje poznajem, da se skloni iz svega toga, jer stvarno, ukoliko ostane, onda ne znam šta je to čime mogu da je ucene. Drugo, postavlja se pitanje, zbog čega ista ta Jasmina odmah nije reagovala ako je njima rečeno da se neće, da delegati neće Nikoli dati mogućnost i glas, zašto odmah nije reagovala? Jer ona je u upravnom odboru tog Pančeva. Tako da, moram da vam kažem, sve to toliko jadno, bedno, i verujte, prosto ako ovo ovako ostane, ako niko ne bude reagovao, znate, ja ću s jednim gnušenjem, bit će me sram uopšte da i mislim na taj savez, jer to je jedna onako lakrdija teška, postoje žabokrečina, znate šta, to je 3-4 godine govorimo o tome, bilo je kako bilo, a sad, ovo, na ovoj današnjoj skupštini, pa ovo što sam čula, prvo na šta liči ta skupština, to je toliko grozno, to je toliko... Daću CD, kogod bude hteo, može da mi pošalje mail, podići ćemo to gde god bude trebalo, poslaćemo pa da se uverite. A ja se samo bih da pošaljem poruku onima koji sebe smatraju stručnima i pametnima, ako preko svega ovoga pređu, da se zapitaju dobro zašto su uopšte tu i ušli. Ako su ušli da bi eventualno sa Milanom ili od Milana dobili po koji dinar, e onda da vam kažem, stvarno nema apsolutno pomaka. Nije za SSV, ni za bilo koju drugu organizaciju. Zaista, što se mene lično tiče, ja sam za to da jednostavno Savez slepih Srbije apsolutno više ne zaslužuje od kvalitetnih slepih ljudi ni respekt ni poštovanje. Ovo je za sramotu. Takođe je evidentno da je Milan Stošić mnogima pre same skupštine ponešto obećavao i tako dalje. I ono što mi je drago, nekoliko ljudi mi se danas javilo, pa mi je reklo, eto Nevena, ti si u pravu. I rekli su mi da sam u pravu, da je reč o jako lošem čoveku, velikom lažovu, manipulatoru, manipulantu. Čoveku koji, zanimljivo je, pogledajte šta radi, evo godinama ne dopušta da se menja statut
Saveza slepih Srbije. Pa sad razmislite zašto ne dopušta. U svim humanitarnim organizacijama to se nekako dogodilo, čak i u ovim drugim organizacijama, evo pogledajte u Vojvodini, dva mandata su u pitanju, a ovamo je doživotno. Dakle, pa prosto je neverovatno zbog čega ne dopušta. I još ponovo da vas podsjetim, Milan Stošić je napravio dve firme, Braj i Brajevu knjigu, Milan Stošić drži pod koncem, ljudi, niko to ne proverava, zajedno sa Aleksom, prostor koji se iznajemljuje, izdaje, oprostite, prostor za koji se dobija kirija, drže salon što se tiče projekata, tu se zaista ne zna također niko pije, niko plaća, ne dopuštaju da biblioteka postane javna ustanova, da ponovo napomenem, a zaista već je smešno, sram ih bilo, brukaju Milana Budimira, doktora Milana Budimira, nazivaju Milanom Budimirom nešto što ne postoji i što nije registrovano. Pa to je sramota. Dakle, dobro neka se zamisle zašto on ne dopušta da se taj statut menja. Pa upravo zbog toga što je ovo najbolji način da se taj javašluk dešava. Ono što je najtužnije u svemu, što to baš ti slepi podržavaju. Ali se postavlja također pitanje, da li zaista baš svi slepi? Ne, možda ne i velika većina, ali su negde zatvoreni, onemogućeni da bilo šta kažu, jedni te isti ljudi vrte se godinama i pravo da vam kažem, ovo ne vodi nikud i bačena je velika ljaga na Savez slepih Srbije koji je nekad slovio za jednu veoma, veoma uglednu organizaciju. Ja se izvinjam, možda sam malo bila preopširna, ali mislim da sam dala dovoljno informacija i pozdravljam sve oni koji me vole i koji me ne vole i pravo da vam kažem, sve jedno mi je, volela bih da jednog dana makar nešto dobro ostane od onoga što smo radili. Na kraju ostaje mi da ti se zahvalim na iscrpnom izlaganju. Mislim da smo dosta toga saznali, a ono što nismo ovog puta čuli, saznaćemo neki drugi put. Ja sam jedan od nepopravljivih optimista. Mislim da bez obzira u kojoj se sad situaciji nalazimo, povratka ima samo pod uslovom da smo jedinstveni i da shvatamo situaciju u kojoj se trenutno nalazimo. U to ime živjeli i srećno.